Ja sam spremila kartice sa par pojmova. A vi ćete pogađati šta je. Može? Ajde. Dobro. Sve zajedno učinimo. Ali ja ću vama to podeliti. Znači ovako. Aha. Zorana će meni posle uraditi drugi izazov, a ona će vama sada izimitirati ili dati neku naznaku šta bi to moglo da bude. Može? Ili da vas razdelim. Ajmo svi po dve. Ovako. Nina, ti ja smo super drugarice. Ti dobiješ ovo. Ti ćeš to objasniti. Znači, njoj prvo ovo najlače. Ti ćeš to objasniti Ivani. Dobro. Ivana će ovo tebi. Okay. A ti ćeš i ovo Zorani. Znači, super da ja ništa ne objašnjam. Ja, kad Zora, ja objašnjam jer mi je jako zanimljivo. Da, mislim da će Zorana... Jedno čekam da pogledi. A ne smemo da pokazujemo i to, jel? Ne smete da kažete samo tu reč koja piše, sve ostalo može. A, okej. Okay. Ko kreće? Hoćeš ja prva. Ajde, Ivana, da vidimo. Meni ja. Da vidimo Nikolinu na delu. Nina, pazi šta tu piše Zorana Gviri. Dobro. Ja, Gvirim, ne vidim nju, a ne, šta piše? Ne znam. Mislim, da imam problem s idom. No, razumem. Ne. Nešto da, tu. Prstenje. Nakit. Pa, nije prstenje. Prsten. A, okej. Okay. To je prva reč, prsten. Jedna jedina. Sve to je jedna reč. Nakit, prstenje. Pa šta mi to pokazuješ? Prsten? Burma. Burma, a, okay. Imala si pomoć prijatelja. Bravo, ali pomoć prijatelja, izvini mi se. Iskoristila si pomoć prijatelja. Ja sam odavno skinula burmu, tako da... Kako sad... Zaboravila si na asocijaciju. Pa, ja, ti... ja i moj sup. Da. Kako da objasnim ovo sad? Parfem. Ovo čak ni ja ne znam što sam napisala. Cvet. Aha, znam. Buket. Možeš da kažeš nešto što Biedermajer asocira negde na to, ali ne smeš da kažeš, znači, konkretno reč. Ne. Znaš zašto sam stavila? Mogu ti pomogne? Ajde. Zato što se obično poklanja ženama za 8. mart. Parfem nije okej, okay, buket ruža nije. To cveće viđam samo za 8. mart. Cvet, ali koji? A, cvet, ali koji? Orhideja nije. A to viđamo stalno. Znači, ovo bukvalno viđaš samo za 8. mart. Nije karamfir, to nosa na groblje. Pa pomozi, Zorana. O, Bože. Ima jedna pesma. Peva Dragana Mirković. Ivana Prelepa. Zomboli, bravo. Eto. Dobro, dobro. Uspešno. Ajde, Nina, na tebe je red. Na mene za Zoranu, jel tako? Da. Pa posle za Ivanu. Dobro, okej. Okay. Ono što ljudi po tijelu aha, rade... Aha, mi smo smjeli da pričamo, jel? Pa da. Da, ali samo ne smiješ da kažeš tu reč konkretno. Da. Pa ja nisam razumela. Po tijelu rade. Ja pa sve pantomim. Pa tetovaža. Tako je, bravo. Bravo. Korana. Idemo dalje. Vrsta ptice koja je onako slepa. Mislim, ja slepa jeste. Da si sigurno slepa? A nije soba. Nije slepa. A nije soba. Jeste soba, da, bravo. Soba, stvarno? Da, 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 da. Lupi ga, pogodi. Dobro, sada idem za ovaj, kako se zove, Ivanu, jel' tako? Da. Da. Ajde, Ivana. Dobro. Ja sam sve vreme ovaj pantomimu, nisam razumela, nisam te čula. Ali meni bilo stvarno interesantno i nisam da vam kažem. Mislim, ja sam se trudila, zato me nisam zašto nisam te rekla čoveč. Nismo te pustile, jer si nam bila slatka. Ono što sada svi stavljaju svugdje. I u grudi. Silikoni. Bravo, ajde. Svi stavljaju svugde. Bravo, mnogo teško. Svi stavljaju svugde, da, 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 da. Ono kad ti stane ja pozliti kad vidiš cifru. Evo, si super rekla. Baga. Moja noćina mora, bravo, jutro. Da. Bravo, devojke, super sve.